Ja sam kajakaš, član sam Akademskog kajak kluba Beograd. U 2012. godine, u 7. mesecu, imao sam tešku saobraćajnu nesreću. Vozio sam motor i tom prilikom udario u traktor koji je naglo ispred mene skrenuo u levu stranu, to jest u neke njive na otvorenom putu. Tad sam odmah na licu mesta izgubio koleno i tako, mnogo je težak udes bio, tako da skoro sam smrskao celu levu, desnu nogu. Tad sam bio svestan i sve to, došao sam u bolnicu, dovezla me hitna pomoć i rekli su mi da će najvjerojatnije biti amputacija. Počeo sam da se brinem o tome kako sada nadoknadim taj nedostatak te noge, pa počeo sam da se interesujem o protezama, tu je počela rehabilitacija, tamo sam počeo da vraćam svoju fizičku formu i tamo sam se susreo prvi put sa protezama koje su bile primitivne. Mnogo je loša, nezadovoljavajuća, stvara velike žuljeve. Ja sam stalno, previše sam se znoja u toj protezi. Bio mi je ono ograničena svaka vrsta hoda i svega. Na preporuku ljudi iz mog kluba, tadašnje sedeće odbojke, otišao sam u Otto Bock. Oni su mi predložili novi princip ležišta, to je bio neko ProSeal ležište koje do tada nisam ni znao, a i međutim to je tada izašlo. Ja sam neki deseti koji je ugradio to u Srbiji. Koristim koleno 3R60 i stopalo NC40. Sa njima sam zadovoljan, mnogo sam mobilan i stvarno moj svaki dan se zasniva na mnogo fizičkog hoda, na mnogo fizičkog rada. Imam dva dnevna treninga plus jedna teretana, dva dnevna na vodi. Stalno sam mobilan, koristim gradski prevoz, tako da skroz sam autonoman. Ne mogu nikako da kažem da imam neki hendikep na osnovu nekoga ko ima nogu, s obzirom da ja, moja proteza, stvarno sam zadovoljan, ne mogu da kažem, pruža mi mnogo, na primjer ona ima i neku fleksiju koja mi pruža tu, kad idem uzbrdo, nizbrdo, mnogo je udobna. Mogu da je koristim, ovde mi služi u marini kada nosim čamac, čak čamac nosim i tegove i sve, stvarno, mnogo toga trpi ta proteza.